Danas je prvi dan od kad smo u izolaciji i ne možemo izaći van. Pa nije ovo loše. Odredio sam nekoliko igrica koje ću dovršiti. Mama je kući i samo kuha. Ako uskoro ne izađem iz ove izolacije, neću kroz vrata moći proći. Danas je 9. dan izolacije. Malo mi teško pada što svoje drugare, rođake i nanu nisam vidio već 2 sedmice. Danas je 13. dan izolacije. Ne mogu da povjerujem da sa svojih 11 godina nisam u mogućnosti da izađem van. Danas je 15. dan izolacije. Mama samo kuha. Jedino je sestra naučila nešto novo. Naučila je nazive država kao Čad, Ruanda, Francuska, Kina i sl. Danas je 17. dan izolacije. Jedina dobra stvar koja se dogodila jeste to što smo uspjeli uživo da vidimo učiteljicu. Ali još uvijek nisam vidio drugare, rođake i nanu. Ova luda korona nam je sve upropastila. Igru, druženje i da vidimo svoje drugare. Danas je 20. dan izolacije. Bojim se da mi ova izolacija sve teže i teže pada. Teško mi se naviknuti na ovakav život. Koliko god da sam govorio da je lijepo ostati kući i neći u školu, ovo je užas. Danas je dan grada Sarajeva i dan moje škole. Da smo na nastavi, vjerojatno bi uživali u pjesmama o Sarajevu, a možda bismo pripremili neku predstavu za manje razrede. Taj dan je nama uvijek poseban, ali ga danas slavimo kući, a meni moje Sarajevo i moja škola sada tako nedostaju.